Dobar dan. Dobar dan. Kako je, komšo? Odlično, kao i uvek. Moramo budu dobri. Pazi, mi ćemo sad nešto glopamo. Znači, ja ću standardno burek, sir, meso, ali ćemo malo da pričamo o drugim stvarima. Može. Pazi, daj mi 250 grama sira, 250 mesa. Naravno. Ovdje ću da jedem i daj mi pola kila jogurta. Sve smo se dogovorili. I znaš šta sad, pošto pričamo o najboljim burecima, mene zanima, ja ovdje dolazim stalno i uzimam sir i uzimam meso. Čujem da ljudi uzimaju višnje. Tako je. Gledam gore da imate spanać, krompir, pečurke. Ima sve. Jel ga ima uve? Ima. Jedu ljudi? Jedu. A najviše ide ono sir, meso, prazan. Znači, ja to ostalo ne priznajem uopšte. Upravo si. Nekad moj otac je držao samo to. A reci mi sad jedno pitanje za tebe. Mene zanima. Znači, nikad se nisam bavio. Znači, ja znam pekara je Čeda. Tako je. Ali ti si Ivan. Ivan. A Čeda je? Otac. A u stvari je otvorio moj deda, 48. I onda je dao po svom sinu Čedi i dao ime. Dobro. I kako to ide. I Čeda je, znači, tvoj otac je do koje godine? I kad si ti krenuo? Ja sam tu već 27 godina. A otac mi preminuo pre 14 godina, znači samostalno vodim ovo 14 godina. Pre toga sam radio kod njega. Aha, radili se zajedno. A otac je moj radio kod svog oca. Tako, ovo je već treća generacija. Najjača priča. Šta se radi? A reci mi, prezime, Tomovski. Tomovski, da. Znači, ili vuče korene Makedonija? Tako je. To je to, tako sam znao. Znači, ovo je Makedonska škola bureka. Ja sam inače najveći fan Makedonske škole bureka. Idem i slavim Makedonski burek svuda gde mogu. Zašto je Makedonski burek najbolji burek? Pa to su žene, te domaćice koje su spremali na taj tradičan način. Od tog što ima u kući, to što je izvorno, spremale te pite, bureke, spremale morale, tako je život bio. Znači, moram lepo, papir, kako treba da bude. Ja ću samo da ga bacim. Tradicionalno sad, ne menjamo neke stvari. Možda bi trebalo, ali mi se držimo ovdje. Ne bi trebalo nikako i nikada. Može, gosti. Samo napravo, nećemo. Iz daleka. Ne, znači mora da se ide, posao ne može da stane. Evo, taman. Samo ću ja malo, 200 grama sisi. Dobro. Znači, ne smije se stane sa prodajom. Mi smo ovdje nevidljivi, koliko može da budemo nevidljivi. Sve je dobro, namjerno. Kuća mala, ali velikog srca. To je to. Pazi. Meni je sad jedna stvar, znači kod tvoga bureka upečatljiva, sad pričamo konkretno o tvojom, šta ga po meni izdvaja. Manje je masan. Jeste. Znači on je upadljivo manje masan od ostalih bureka, bar po meni. Pazi, ja volim sve, ja volim i masne i manje masne. Normalno. Znači ovdje pričamo o najboljima, to su baš ono lične janse. Imaš deblje kore. Dobro. I to mi se čini, ti mi ispravi ako grešim. Ne, sve u redu, sve to. Čini mi se da je i ti ne forsiraš previše nadeva. Što ja uvijem da se našelim to u mom ocu, kao je malo mesa, malo sira. Jel ima toga? Jel ima pitanja zašto ti ne stavljaš više? Da, ima, recimo volim, što ne staviš slanije, ja volim slanije. Pa ima somic, ne možemo prema svakom mušteri, neko voli reši, neko manje reši, ali uvek se desi to. A moj otac je imao jednu, kaže, pa lepo, šta piše? Ovo je kao, pa ne znam, kao, pa piše burek sa sirom, ne piše sir sa burekom. To je to. I sad ono, mislim, ako smijem da kažem, ovi sad novokomponovani te burekđije što prave te bureke, oni stavljaju mnogo nadeva da bi se izgubio nekvalitet ovoga što treba da se osjeća. Mislim, ono, prikrivaju burek. To je to, s time se saglasam. Vrlo je retko da neko napravi, ovo je sad moja neka teorija, možda bude istinita, možda ne bude, znači, teško da napravi dobar i sir i meso. Znači, uvijek ima neke koncilacije, negde sir, top, negde meso onako, znači vrlo je nezgodno. Ovdje mi je jedna od redkih pekara gdje su mi i sir i meso na podjednako visokom nivou, pa imam ono problema da se odlučim šta ću. Inače, uglavnom uzimam meso, znači za mene burek meso broj 1, sve ostalo malo ispod, sir može da se izbori ukoliko je dobar kao ovaj, ali meso je broj 1. Završeni burek, svaki put dok jedem, razmišljam da samo ono, generalno koliko je burek do jaja, jel?
Tu se razvijaju ozbiljne ove rasprave. I njegov deda, pa njegov čale, pa on. Mislim da to dovoljno govori o tome kakav je Burek i kakav je Ika majstor. Hvala. Šta ćemo danas? Evo ga. Nije se u siru, nije sve u tome da natrpaš sira, nije, nego je nešto i da odabereš dobru mast, da se tu uradi kako treba i da... Malo i domoj store. I testo, to smo rekli. Testo, kore. Kore, to je to, testo. Nije sve u kapitalu, nego je više da nešto radiš iz ljubavi, pa da to bude... Tako je, jasno. Za dede, na Čaleta, pa sad na njega, jer da je u kapitalu, ovdje bi bila kuća do plafona. Ovako je samo za odabrane ljude. Hvala, hvala. Vidim vas, vidim i zdravo. Burek je dobro zašto me opština je blizu i kontrolišu me svaki dan. Opa, imamo i to. Imamo i te momente. Na udar! Znači, mi moramo da jedemo. Znači, strateška pozicioniranost je ovdje. Tako. Sve. Ja, kakav vizionarski potez, da? Ništa, znači zaključak je ovo malo, samo da sumiram ovo što sam ponovio i sa Ivanom, a i nutra dok sam jeo, znači Burek je fantazija. Znači, Burek kida. Sve kako treba, sve na mestu, od testa, od kora, u stvari, do fila, do toga što on daje u celu tu priču. Znači, fenomenalno. Jedna velika preporuka. Evo se ovde, Pekara Petrović, ovo mu dođe neki zid zahvalnica i raznoradnih zanimljivih stvari, faktički istorije i Pekare Petrović, a možda se kaže možda čak i istorije Zemuna, ovdje ima razne zanimljivih stvari. Znači ovdje imamo, pazite, Pekare, znači 1921. godine je zvanično, a ovo je logo, znači sa prve kase Pekare Save Petrovića, znači 1918. je već nešto postojalo. Ako je 1921. zvanično osnovano, znači ovo je nešto ranije krenulo. Ovdje imamo, znači, prva uprava zanatskog udruženja u Zemunu, pazite, znači ovo su sve zanatlije i ovdje imamo Savu Petrovića, osnivača. Pazite sad koja je to istorija. Kaka je legenda u stvari Sava i kaka je legenda Pekara Petrović, znači našli se u karikaturi evo ga ovdje poznatih Zemunaca, znači imamo Savu Petrovića, Branko Pešić, gradonačelnik u sredini, tu je Isidora Sekulić, David Albahari, Vlada i Bajka. Zlatni pobjednik Beograda, ovo smo vidjeli unutra, Zlatni pobjednik Beograda 89. tako? Zlatni pobjednik Beograda 89. Znači dobili su plaketu za najbolji hleb 89. godine, kad je bilo mnogo teško dobiti plaketu, bilo kakvu, kao neki privatnik. Znači, pored pekarskih industrija, ljudi su uspjeli kvalitetom za hleb. E sad, mi smo ovdje došli zbog hleba, došli smo zbog Bureka. Mada je hleb sjajan, uzimam ga isto, ono, old school hleb, došli smo u Bureka, kaže Burek je 80% prodaje. Ljudi prodaju između 400 i 500 kila Bureka dnevno. E sad, znači ako to nije neko merilo, ja ne znam šta je. Ovdje je red, znači kad se uđe je takozvana zmijica, znači kad ideš desno pa ga zavrneš do Bureka. Znači, dobili smo ovdje jednu neprijatno. Neprijatno sam, načuo sam nešto, nekog Bureka nema. Nije dobro. Znači, ono, kad dođem neki Burek, idem planski na Burek, dođem i često sam u redu i čujem, nema. Dobar dan. Za mene 250 sir, 250 meso. Za ovde, za ovde jeste. I jogurt ću neki od pola litre. Imamo kravicu i balans. Može kravicu. Dobro. Ovo je pečenica. Ne mogu pečenicu. Ubija. Ali ne mogu, to mi je... Mislim, pazi, ja ne sumnjam, razumiješ? Moment, znači krenut ćemo od mesa, zato što je sir vreo. Inače, već sam rekao da volim, da preferiram burek sa mesom pre svega.
Međutim, ovde mi je glavni sir. Znači, kad jedem u Petroviću, jedem sir. Meso... Meso je dobro, tu nema šta, ali je sir potpuno vanvremenski i onda je to druga priča. E sad, šta je s ovim burekom? Znači, ako ga uporedimo sa ostalima, idemo, on masniji je od čede, to je definitivno. Ima više nadeva od čede i to je definitivno. Znači, drugačiji je ti bureka. Malo su tanje kore. Ali je fajan. 290, jel može za neče? Može. Kad kažem da mi je burek, da mi je bolji sa sirom, ono i grize me savest, kao da sam rekao da meso ne valja. A meso je što top, međutim. Da vidimo šta kaže sir i zašto je poseban. Znači, pre svega, ajde, kore smo utvrdili kod mesa su fenomenalne i to je ono što drži burek, što se čini burek pravim. Međutim, ovde je sir posebna priča. Znači, ovo je sremski, ili ti poznati kao švapski sir. I sad gledajte strukturu, on nije zrnast. Znači, nije onaj stari zrnasti sir, ovo se faktički topi. I ovo je poenta. Sad ću mi da li vreo, verovatno jeste. Pomozi Bože. Sir fenomenalan. No je toliko mek kao krem sir, ali nije. Znači, ovo je dobar sir. Top 5 bureka u Beogradu, definitivno, ali jedan od najboljih bureka sa sirom ikada. To je ovo. Generalno, od svih. Kažu da je Deda Sava ili ko je to već, znači što smo rekli, ovde je četvrta generacija, ne, četvrta ili peta generacija, znači od prvog osnivača Save. On je patentirao, znači okej, njegove su recepture, njegov je burek, naravno, ali on je izabrao ovaj sir, znači išao je po pijacama, jurio šta kako treba da bude, išao je svaki dan i kupovo, birao. Kasnije se zadržalo, dobro da su naslednici uspeli dobavljače da održe, jer je to najveći izazov ovde, poslovanja, gledaj to. Znači, fantazija. Dakle, čovjek se vratio ponovo u red. Pa ne, sad se uredio. Vidio sam ga malo pre, da jede, rekao, treba se poda pečenica i onda se vratio u red. Zašto si se vratio? Moram kolegi da odnesi. Je to laž? Nije, naravno. Čaknuću malo i od njega. Znači, fenomenalno, jedem ovde. Ovo je top 5 bureka u Beogradu. Izvini, pričam, jedem Nutellu. Ne, pravimo emisiju o top 5 bureka u Beogradu, ovo definitivno ulazi, tako da smo došli na jedem. Jedem, volim, preferiram. Znači, rekao si pečenica, jedeš sir, meso ili samo pečenicu? Uvijek jedem sir i meso, evo sad sam prvi put uzao pečenicu i ubijao. Jel imaš ti još nešto osim pečenice unutra? Neki sir. Mislim da isti ovaj kao isti. Jesi probao? Nisam. Probao. Pa kažem, znači, ja ne mogu da jedem zato što je iz principa, ali je vrlo ukusno, znači, Nutella i testo, sve kako treba. Nema greške, dobro. Ne možeš somaši. Ništa, hvala. Nećemo te zadržavati. Ajmo. E, idemo na mesto zločina. Znači, odavde je krenuo, ovde odavde je letao prvi klip koji je otišao viralno. Idemo kod Ljupčeta. Dalmatinska. Nema reda na neku foru. To je sve vreme bio red, sad smo uleteli. Kako što, nećemo da zadržavamo puno. Ja ću odavde. Ja ću pola kila bureka, 250 sir, 250 meso. Znači, prošli put kad sam bio ovde,
otišao je snimak malo previše. Ćemo ovde, kako? Ovde ćemo jesti. Ješću napolje, hoću pola litra jogurta. Samo jedno pitanje, znači ovo je 70. godina. Tako je. Na istom mestu. Burek je receptura koja? Ista. Sve je... Ima. A čekajte se... Znaš ili ne znaš što nema receptura? Ali 70. godina niste vi, nego je... Ne, mi nisu drugi majstori u sve. Mi je moj otac. 10. Sjajno. Šta je situacija s Ljubčetom? Znači, bila... Jedno smo se organizovali za snimanje, znači jedno sam radio ovde snimak i ispala je neka ludnica u smislu, pošto je kod Ljubčeta red inače bio ovako, produžio se do tamo kraja ulice i onda je ispalo da ovaj, posao koji mu inače bio veliki mu je bio još veći, a ovde trenutno sa ljudima i svima je bolje da posao ne raste previše da bi moglo se izbaci kvalitet. Tako da smo se kod Ljubčeta faktički sam ga pitao samo da brzinski proletimo, da ga ne forsiramo previše. E, pa i sad. Znači, šta je se pojenta sa Ljubčetovim burekom? Ljubče, ja cepam sir i meso, to smo već rekli više puta, ali kod Ljubčeta, inače mesom preferiram kao izbor bureka, međutim, kod Ljubčeta jedan samo sir. Sad ću vidjeti zašto. Znači, prvo zato što je sir mu je vanvremenski, bogato, on je malo drugačiji od ostalih, to su tanje korice, daleko tanje korice nego kod Čede ili kod Petrovića i unutra je fila junački. Faktički. I sir mu je fenomenalan, ali dominira sir, znači u ovom bureku dominira fil koji je odličan. Vidi se drugačije sir od, recimo, od Petrovića. U Petrovića je više, ovde je više zrnasto. Zrnasti sir. Tamo se više topi. Ali ga ovde ima više, definitivno. Šta je poenta sa mesom? Ljubče je gospodar luka. Znači, ovde je kao u 10 ćevapa. tako je iskombinovan. Znači, ko voli luka, ovdje će biti zadovoljan. Ovo lično za moj ukus. Malo previše luka. Zato ga ne jedem. Ili malo, samo bude osjetljiv. Taman je masno, znači stvarno, opet sam sislako. Fenomenalan. Ja sam ga stavio bio kao najbolji burek sa sirom. To je da je najbolji burek u Beogradu ovo. Ali teško mi je da se odlučim, znači sad ne mogu, ono, jedim viče kod Petrovića i ono bude fenomenalno. Jer kod Čede bude fenomenalno. Sad jedim ovde, moram da ih stavim bukvalno svi pet. I da onda probamo jedno sa drugim. Ali je, pa da uporedimo. Ali nije realno da se klasifikuju. Stvarno je sve toliko dobro, da reći nemam. Znači, burek šuri. Šuri. Pa nema, ovde ti je, mislim, ovo je sad leto, obično ti je ovde baš veliki red. Ne, znam, ne, pazi, šta radimo? Pravimo emisiju o top 5 bureka, razumiješ, Ljubče je definitivno top 5. Jeste. Sad smo brzinski leteli, znate da ne bi pravili potpuni haos. Jeste. Ali mi je zanimljivo da on jede burek. On jede burek i štapić, to samo ko ljube, neće drugi. A probaj kod drugi. Probaj. I šta kaže, ne dolazi ovdje. Neće, brate, dolazi samo. Ne dolazi ovdje. Ne. Znači, jedini burek koji će da jede je Ljube. Top. A čekaj, koliko može pojede burek? Brate, ne mislim, on je, kako da ti kažem, veliki čovjek u malom pakovanju, ne može sad mnogo bureka u njega da stane, razumeš? Ali srazmerno, jeli? Par većinu lupa, možda 50 grama bureka, da, ne znam, top, mislim, top. Ja kupim 300 ili deda kupi 300, pa se to čapa, pa on to učestvuje. Top. Tako da, evo vidiš kako je zadovoljan sad, čeka burek. Ajde, prvo, nećemo ti. Prvo pojede, pa onda burek. Nećemo ti zadržavati više. Hvala lepše. Pozdravljam se. Ćao. Koja je sreća kad naletiš na parking mesto ovde, tačno ispred pekare?
Pićanski, reci čekla odavde. Imamo sreće generalno zato što je godišnje su odmori. I sad gdje god smo išli nisu neke gužve. Inače, znači, redina je. Ja dođem kolima, parkiram se tamo gdje smo stali sada, ovdje u redi, onda cupka i po zimi, i po kiši, i po vrućini. Znači, sve sam vremenske prilike prošao čekajući u ovim redovima. Kričanski mislim da mi jedno vreme bio najduži. Najduže mi je trajalo da sam jeo jedan burek od Kričanskog obično mešam, ali Kričanski sa mesom sam cepao ono, tipa pola godine samo njega, znači ništa drugo nisam uzio. Isti sir se koristi u bureku sa sirom od 89. godine. Znači, ne menja se dobavljač. E. Zoran, daći mi ove dve sa srijatom. Dalje, izvolite. Može za mene? Može, izvolite. 250 sir, 250 meso. Ovde jedem, pola litre kravice. I to je to. Znači, nećemo preterujemo. Pola kile, 250, to je nešto onako optimalno. Evo ovako sad. Kičanski sa mesom. Šta je poenta? Ima nekako potpuno drugačiji ukus. Znači nije standardan, negde možeš da ga... Samo meso ima drugačiji ukus i razlikuje se. Znači ostale nekako vuku jednu u drugu. Osim Trkovića, koji njega ćemo ići posle. Ali ovo je isto posebno. Gledaj sad ovo. Strukturalno. Deblje kore. Nije prenosan. Manji je burek. Znači manji su tepsije bureka i on je tanji. Znači nije predebeo. Mislim predebeo, nije debeo. I ovdje imamo miks. Sir meso. Možemo i da kombinujemo, možda bude i sir i meso u istom momentu, istom viduškom. Prije 600 godina Kričanski krenuli su na Dorčevu, promenili su još par lokacija kad su došli na bulevar. Ovo je bila teška periferija. Mislim, teška periferija, bila je periferija. Ali od tada opstaju i postali su legendarna pekara u kraju, ali su to i prevazišli u smislu, ja mislim da su otvorili da ima i na Novom Beogradu jedna pekara Kričanski isto i još negde. Mislim da imaju dve i rade sada već i proizvodnju malo veću u smislu peciva, vidio sam ih i po prodavnicama, tako da ovo je sve već ozbiljna priča. E sad imamo jedan moment. Kada jedeš burek u pekari, osuđen si na to kako ti ga iseku. Znači, pošto dobiješ samo vidušku, ne odrevo generalno, i sad kad je komad malo veći, onda si izazov. Znači, da li može da stane ceo usta? Ili moram da ga sečem, ja mislim da ovaj može ceo. Malo preambiciozno. Ovo je bolje kruzilo potpuno. Delimo sir, došli smo do sira. Kričanski ima komade sira, znači ovo nije da se topi. Kažem, našli su čoveka 89. godine, proizvođača sira, dogovorili se da uzimaju njega. On nije mogao da, ovako ide legenda, znači on nije mogao, to je legenda, priča porodice Kričanski, znači nije mogao da isporuči dovoljne količine sira, pa je dobio od pekare Kričanski na poklon krave da može da poveća proizvodnju. I onda čovjek poveća proizvodnju, znak zahvalnosti, mislim, znak zahvalnosti. Ta saradnja traje od tada, ali nikada nije prekinuta, čak ni u momentima kada je bilo bombardovanje, kada je bilo teško da se dostavi sir. Priča kaže da je Miloš koji proizvodi sir rekao, slušali su most, ali mora da stignem do Kričanskog, jer Kričanskima se sir mora ispostaviti. Tako kaže priča. I to je to. Thank you.
Meni je ovo jedan od najboljih bureka, tako je. Sa mesom posebno, to mi je ono... Jedete, niste uzeli burek? Ne, sve jedemo ovde, samo ovde uzimamo sve. Gde više burek jedete, sir i meso? Meso. Meso? A i sir, za njim. Sunsred i dve sa čvarcima. Isto, ali vi koje jedete više? Ja sam sir. Sir? Ja sam sir. Ja sam meso varijanta, dobro. Ali ova slika mi je tamo zanimljiva, zato što ovu sliku viđam, ona je tamo neka ekipa pekara, ovo nije samo kećanski. Ili možda jeste, ali mislim da su ovo neki naši stari pekari, da ih njih više ima. Ja sad jedno pitanje, znači gledam ovde ovaj Volt, inače poručujem stalno burek, pošto me sad poslednje vreme mrzim da dođem. Pa ga poručujem kako Volta. Znači, odavde to kreći. Odavde to za me. Znači, vi lično za me. Privalo, dopatamo, poručujem. Jel ima poje, jesi poručujem ljudi burek? Poručujem ovo burek. Pa, znači, poručuje se, cepa se je dostava. Burek, da. Šta ti je globalizacija, znači, burek na delivery ide. Nije da ga ja ne koristim, ali... Šta smo, dokle smo došli? Šta smo dozvolili? Znači, kod Trkovića ne može domaši red. Boga nema. Gledaj ovo. Imaju dva reda. Znači, jedan red je za burek. Imaju dva reda. Jedan red je za burek, a drugi red za pecivo. Podala. Znači, nema mešanja. Taram, gledaj sad ovo. Kako su lepo oni ljudi, gospodine, namestili izlog. Znači da pojedeš 100 puta više nego što si planirao. Ovde ste sa kamerama ovim napravili pometnje. Znači ovde treba da stoji red za burek i sad su svi zaobišli s ove strane vamo. Znači sve ste upropastili. E, znači Trpković ima u svim radnjama, ima najjači izlog na planeti. Gle ovo. Znači gledajte bureke kako se oni cakle tek. Šuka kačkavar. Šuka kačkava i kažu, ja ga nisam jeo, to je probao sam ga jednom, ali sam već rekao svoj stav o tome što je o burecima koji nisu sir i meso. Kaže, prodaje se barabar sa sirom, šuka kačkava. Gledaj. Znači, jedeš, zanima me ovako, znači, kod Trpkovića jedeš inače stalno ili si prvi put? Pa ne stalno, ne, nisam prvi put. Znači, ne, naravno. Prolazi kroz ovaj kraj, ne toliko često, ali kad prođem, svratim. Jedeš ovde, znači, jesi jeo u ostalim lokalima ili si to? U Nemanjinu, jel tako? Tako je. Tu sam prvi put i tad sam i čuo prvi put. Da, okej, šta kažeš? Koji mišljaš? Odlično, super. Šta jedeš? Ne bi došao da nije odlično. A koji ti je inače, koji bi burek jedeš, sir, meso ili jedeš ovo šunka? Meso i ovaj sa šunkom miks, ovaj kačkava i šunka, šta je već? Šta ti je bolje? Zašto jedeš šunka kačkava? Pa, šta znam. Čemu to? Ukusa. Ukusa. A reci mi, jedeš njega više nego meso ili? Uvek uzmem miks, pola. Jesi, odakle si? Jesi... Selo kod Nove Varoši, Rutoši. Ima li tamo neki dobar burek? Pa, u principu, ono, ima. A kako ga porediš s ovim? Pa ovo 10, ovo 8 i kuda, ajde tako. Svaki čas, to vrlo, dobro. Mislim, iskreno nije sad ono da... Dobro. A reci mi sad jednu stvar. Ovde, ovo je kategorija masnih bureka, to smeta? Ne. To je to moj čovjek. Ne smeta. Još samo kad bi bila svinjska mast, ovo bi bila onda bomba. Pa svinjska mast? Jel? Pa jeste. Svinjska mast. Uvek? Uvek svinjska masna, na to što je? Pa to je ono... Svinjska masna, znači meso ti je junetina, ima malo svinjetine, ali svinjska masna, bar ja koliko znam. Bravo, nema što onda, to je onda ću još više da jedem. Drago mi je, to je. Drago mi je. Super. To je to. Dobar dan. Može za mene 250 meso, 250 sira. Ovde jedem. E, hoću jedan pekarski jogurt u čaši, taj je od 250. I ja moram da probam ovde u kiflu sa kajsijom, znači to nisam probao, to... Odlično je. Samo jedno pitanje. Nisam planirao, slušam. Može na dva. Može na dva. Na boju, sjeđu i obično ovako.
Jer kifla kako je kao za poneti? Ne, ješću je ovde. Znači nju nisam probao, ali moram da vidim. I sekli ste je ovde da mi, da mi viri ovaj džem i onda ne mogu da... Da li želite još nešto? Ništa, Vice, hvala. Imam jednu priču da ispričam vezano za, za pekarski jogurt. Što je, zašto je pekarski? Dakle, ova mala, ova pakovanja u čašama uvijek su išla 200 grama. Na, na pakovanje 200 ml bilo. I onda je, koliko ja znam, pekara Trpković kumovali su o tome da se u saradnji sa pekarom, sa mlekarom Subotica, da se poveća na 250, jer je 250 suština idealno za jednu porciju bureka. Znači, ako uzmeš 200, onda bude malo, zafali ti srk jedan. I onda su ga povećali malo, tako da pekarski jogurt 250 ml zbog jedne porcije bureka. Znači, Trpković je jedna od pekara, malobrojenih, po meni, koja može da napravi vrhunski burek sa, sa, sa mesom. I to je to, gde jede, gde jede burek sa mesom. Gledaj sad ovo. Ovo su ovaj, krupni komadi mesa, znači vidi se da je meso. I šta je još poenta, ovo meso samo po sebi ima svoj ukus. Znači vidi se da je smesa, da je, da je, da je miks već lepo začinjen, ima malo bibera, ima malo, ja bih rekao, šargarepe, nema previše luka, ali ima svoj ukus koji je fenomenalan sam po sebi. Inače, burek spada u kategoriju masniji, možda najmasniji na tržištu, tako da neko se tome, neko se zbog toga buni, ja nisam od ti koji se bune, meni je ovo što je masno top. Mislim, volim i kad nije masno i kad masno, ali mi ono, kad, je, kad hoću baš da jedem neki jak burek masan, onda isipam ovo. Gle, gle. Gle se koja je boja njegova. Gle boju korice. Znači... Znači, moram snimim ovo. Znači, kad gost ukazuje prilika da se snimi dobar burek na licu mesta, to ćemo da odradimo, viš? Ovo je ono što se vidi iza videoklipova na Instagramu. I sad ja kažem kako se rad, kako se topi u ustima. Sir. Da li, da li je bogato? Da li je dovoljno sira? Znači, nema zezanja. Ga je u količinu nadeo. Trpković je osnovan 1905. godine. Znači, do sada sve ovo što smo obišli, još nisam vidio da je neko osnovan ovo. Znači, koliko, to, koliko mu to dođe? Skoro 120 godina. Meso je bomba. Ne znam kako ima bib. Ima bibera tamo, znači bukvalno ima svoj ukus. Znači. Umreću. Znači... Vidio. Znači, šuri burek, kraj. Pojeli smo, znači pojeli smo pet vrhunskih bureka u ovoj ovom serijalu. Natrpalo se dosta. Nema rangiranja, svih pet su stvarno vrhunski. Ja negde više volim meso, ništa negde, negde više volim sir. Liči su afiniteti, znači stvarno ne može da se kaže bukvalno kome šta više, više paše. Znači, bureci su fenomenalni, jedna visoka klasa. Sve pekari imaju svoju istoriju, sve dugo postoje, prenose se generacije na generaciju. Trpković je peta generacija. Znači, za svaku pohvalu priče koje, koje ovaj, vredi predstaviti. Imam jedan san, dečački. Kaži. Da, da, da secnem jednu parče burek. Je li to moguće? Ko je gladan od vas, koji burek želi, secite. Ovde rukom držite. Dobro. Tako. I ovaj rad. I samo taj rad ka sredini. Tako je. To je to. E sad, to što je kod nas burek na meru, bitno je procena. Jasno. Vi imate tu do 300 grama, između 250. Ja sam ga osekao za sebe. Ajde vidimo koliko ste, stavite na papir. Ovako, taj deo. Rukom, imate i viljušku ko želi. Ovako. To je to, sve ćemo. Da. Znači, idemo. Na vatru. Ja se izvinjavam što... E, sad ćemo, možda neko želi. E, pa sjajno.
Znači, onda 288 ta masa za ostriku, to je to. Šta je iskustvo? Šta je iskustvo? To je to.